Evo jedan, brate. Aplauz, brate. MT, brate. E, znaš kako ono u tim svim glupim emisijama, kao što je ova, razumeš? Imamo ove isto neke igrice. Evo, daću ti ove dve kartice. Ajde, brate. Evo, da pogledaju ljudi. Ide gas. Cringe ili gas. Cringe ili gas. A to je gas tos, brate. Ajde, tebra. Znači, čekaj, desno je generalno poljetanje. Ne, levo je generalno poljetanje od srca. Ovo je, ajde. Škembić. I papirić. Ajde. Baci, brate, šta god da će me pitaš. A treba da objašnjam zbog čega? Škembići. Ako hoćeš. Škembići? Škembići, da. Škembići. Cringe ili gas? Cringe. Neću. Dobro. Ne mogu. VG burger. Znaš, to su ovi, brate. Veggie burger. Do. Ajde, prezijepi. Ništa, a? Pa kakvi? Fuck me, brate. Pa nije ono, hranim se lako, živim brzo, a? Ne. Druže, Aca Lukas gaz, brate. Za ovaj. Tajlandska hrana, brate. Da. Da, pijene nudle. Pa, e, Mac. Dames, brate. Mac, Dames. Dames, brate. Mac, Dames, brate. Hojme, totalno cringe, brate. Mac, Dames je cringe. Mac, Dames je cringe, e, brate. Realno, pozdrav za najveće cringe-a, brate. Najveći... Neću. Neću, pozdrav je mog brata, ne. Pozdrav. Neću. A zapravo nije Mac, Dames, nego Mac kao hrana, brate, razumeš? Da li je gas ili cringe, brate. Ovako, da se uozbiljimo mi malo. Mac Dames ortak naš, nemoj neko da ga dira. Ne ga dirao, bre! Gas za Damesa, brate, gas i gas za Mac, naravno, ali... Hoću sada, koliko ljudi gleda, brate? Moram baci jednu spiku. Koliko? 2 milijarde? Ovako. Baci jednu dramsku Dear pauzu. Dear gentlemen and ladies, kada odete u McDonald's, nemojte nikad samo da naručite McDonald's i da završite kada oni kažu to je sve, da, to je sve. Uvek, ali uvek, naručite im, ali da bude ekstra. Ekstra u McDonald'su znači da vam daju presvežu pljeskavicu, previše salate, previše sosova. One kartone koje vidite, koji padaju, neće da vam daju te, daće vam nove. Ove budale će da pojede ovo stave. Tako da, dragi moji, pa mrbe, kad odete u McDonald's, sve naručite, al da bude ekstra. I to niko ne može da vam odbije u Srbiji. Reality. Cringe ili gas? Si lud, bre. Najveći cringe na Balkanu koji... Kako bi gađao sad ovaj kompjuter što me snima? Ali čekaj, mislim, malo pomogne, malo odmogne, mislim, znaš... Meni je pomogao, brate, ali mnogi debili su ušli unutra pa im odmogli. Da. Da, a meni samo što ja, na primjer... Burazeru, ja 11 godine... Ovo, razumeš, i onda kad sam ušao u reality, sam mogu se pretvaram. Ali svaki put kad me neko nešto pita o reality, ja pomenem ovu priču, onda sam sam sebi malo monoton, jer svaki put pričam nešto staro, zato što nisam uradio generalno ništa novo. Zašto sam ja opet na televiziji? TikTok. Brate. Cringe, a? Jako. Baka prasi. Baka prasi mi, jeberi, cringe. Najgluplji lik na Balkanu, brate. Lik koji stara, brate. Kako mi ga žao. I kažem mu lepo, brate, budi normalan. Molim te, brate. Budi normalan, nemoj toliko to. Ja sam najjači. Jo, majko. Silikoni. Silikoni? Forever, brate. Forever, a? Da. To si lud, brate, obožavam. Čekaj, si ti ono kao taj neki tit guy ili ass guy? Ass guy, brate. Ass guy, a? Ass. Uopšte nisam tit guy, brate. Volim. Da. Ono... A stvarno volim ozbiljne silikone, brate. Ne volim one neke vrljave samo da se urade. Kao zube, brate, razumeš? U, dobro si zube stavio. Da, hvala ti, tebra. Opće, ja pričam pola emisije sad. Ne volim kad neko uradi glupe zube, glupe sise i ostalo, no. To ne volim. Ali, što se tiče, ja sam buljalik. Ja sam iz Buljarice, inače. Da. E, tverk. Misliš na Low Z? Kako zove ona Hrvatica, ona? Sara, brate. Sara Rejić? Sara. Isprozivamo sve ljude na estradi. Boga mi, brate, ono. Jo, brate.